Ćao, dobrodošli u novi video. Evo nas danas u Angelinoj sobici. Rešila sam, trudim se da vam snimam češće, a rešila sam da vam pokažem kojim stvarima smo to zadovoljni, kojim ne, da malo pospremimo, evo gde smo nas sve zajedno. Tako da, eto, nadam se da će vam video biti koristan i da ćete uživati. Krenut ćemo od kreveta koje je ovde. Hello, šta sam praviš? Ključe. Umem samo da napravim ove gumice, a ne umem prave vaš ključe. Evo ga, krevetić, on je iz Ikea i dušecima nisam zadovoljna uopšte. Sad ću da vam pokažem, osim što nije kvalitet nešto ove tkanine uopšte. Ne znam da možete da vidite, ali skroz li izlaze ove ćufke po njemu i nije nešto kvalitetan dušek, tako da ukoliko uzimate ovaj krevet, ja preporučujem da uzmete samo ram bez ovog dušeka, bez dušeka i onda da uzmete prosto neke bolje dušeke ili one Dormeo ili ne znam, bilo koje osim ovih sredstva, ne mogu da kažem da sam zadovoljna. A okvir kao okvir je stvarno super, meni se sviđa, sladak je, sviđa mi se što je malo urađena ova ogradica, eto tako. Slatko, fioke su dole jako korisne, jako velike, mnogo toga staje ispod, tako da krevet kao krevet je dobar, ali dušeci ne. Što se tiče ovih jastučića i stvari koje imamo ovde, posteljine i to, imate poseban video na ovom kanalu kada sam uzimala sve te stvari kad smo se uselili, tako da ću da vam ostavim ovde negde gore da pogledate odakle je šta. Evo ovde imamo sve i svašta. Ovde imamo jedan prelepi jastuk, a isto uz njega može da sločebena koji je isto tako obojeno. Da, sad ga stavim u fioku od kreveta, tu mu je mesto. A zade mi imamo i ovde. Dobro, može i on tu, ajde. Ovo su nam knjižice. Ma, ne mora da ikada nosi ovo, njemu je vruće. Dobro. On ima krezu. Onda ga skini, ali mora da bude na krevetu. Da. I ovo nađe mesto gde će da mu stoji jaknica. Mora da ima neko svoje mesto. Možeš pored njega. Knjige nam idu na policu za knjige. Tvoje papučice. Stavi ih ispred sobe kad staviš te gumice. Evo ti ovo. To ti ne treba. Ne volim. Ovo i ovo. Ispod sobice. Šta je ovo? Neki mali... Ovu haljenicu ćemo da složimo. Ovo je nosila u jednom delu svog rođendana. Ona je iz H&M. E, tu ćemo sve rančići. Može. Ovde. Onda uspravno. Pa svi uspravno. Zato što onda najviše stane. Daj ovi sljedeći. Ne. Ja želim da ovdje... Aha. Ajde. A da ona... A torbici da bude. Dobro. Inače, Angelina obožava rančev. Ima ih mnogo. Da, mada ne volim... Pošto volim ih. Ali ne volim one torbe koje vise ove torbe, što ti one uvek stegnu vrat. Dobro. Znači, voliš rančeve, ne voliš torbe. Daj torbe. A tu, što se drži za ručku, ili tu voliš? Nju volim. Nju voliš, dobro. Evo, sve su nam stale torbe. Aha, ta mala. Ajde. Je li imaš još neki tu? Ne, ne želim, može ono ovde da se ne zavuče. Ajde. Može. Dobro. Ovdje smo nam svi, znači torbe i rančeve, to ćemo da... Ovako ću stati da bi znali da je tona. Važi, može.
Dobro, baci kostku. Bravo. Ovo je, ova mišinica može da stoji tu negde pored kuhinje. Hoćete da čujete kako svira? Hoćemo. Hoćemo. Ne znam. Ajde. Moram malo da pustim. Ali pošto je malo preglasna, pa sam... Pa dobro, pustim kratko, ajde. Dobro, gde ćemo sa njom? Hoćemo ovde pored kuhinjice. Ajde, naći ćemo joj mesto. Inače, to je moj taburec. Pokaži tu pure. Tu imam igračka. Tu stoje neke plišane igračke. S kojima se Angelina trenutno i ne igra baš često. A narodno sam, ovo narodno nedostajalo, nju sam zaboravila kod Betice. Dobro. I onda su tu, ne pada na njih prašina i ne skupljaju prašinu i eto, super im je tako mesto. Dobro, taburet ćemo malo da odvojimo. Šta tu ima iza, još neka gumica. Gde, šta ti je to? Ovo se može mazati na usna. Na usne. I ovo su lakove za nokte. Super. Jel voliš da mažeš lakove za nokte? Uf, mnogo. Mada imam i tu malo sminkice, ali neću se. Dobro. Ovaj deo je malo kritičan, tu imaš džumbus, evo Lego kocke. Ajde da pređemo na ovaj deo. Da pređemo na taj, ajde. Da, pođemo posle. Ajde. Kao što vidite, a tu imam jedne slatke figurice za Uskrs. Jel da da su slatke? Jesu, a Uskrs je prošao, možda da ih sklonimo. Da, nažalost. Nažalost. Neće, može da se to neku kuhnicu ovako. Od koje je ove igračke? Od one kao onog velikog Kinder jajeta. Ajde tamo, ubaci u igračke. Vidite ovo to može sklopiti. Šta? Tog jedna ruga stavim u igračke. U igračke? Da. Kao što vidite, ovo smo našli na neko putovanje, stojilo na nekom, negde tamo gde su plave kuće. Nadam se da ste to vidjeli, te plave kuće, i ja sam uzela. Da, inače, stvarno interesantna priča. Ovo smo našli, što ona kaže, plave kuće, to je u slovenskoj plaži, u Budvi. I tek posle sam shvatila da ovde postoji kao neko ime, neka šifra. I na Facebooku sam otišla, iskucala ovo. A to je u stvari jedna devojka koja oslikava kamenčiće i ostavlja ih širom sveta gde putuje. I ko pronađe kamen, treba da se... Ja, mislim, super je da se javi, naravno, tamo. Ja sam to shvatila tek nakon više godina dana, ali opet poslala sam poruku. Tako da, eto, baš interesantno. Naravno da sam ja pametna, znam gde sam to videla i nisam zaboravila plave kuće. I ta, baš ta teta je najbolja što ostavlja kamenčiće i ja sam našla. Naravno sam mi to... Flomaster, jer pravi sam kao da su lak za nokte. Pa ja lakiram uvek sa flomasterom. Evo, pa gdje bih tu moj kliker dodavno? Sam ga videla. Gdje ćeš da držiš tu kutiju? Nju ću da znači... Da sklonimo negdje drugdje. Ajde, ovu ćemo ovdje dole. Samo kad bi bila ovdje neka mala policica ovdje, vidiš, kao da bude malo tu policica da mi stavim ovdje neke stvari. A mogu neku policicu možda tu, ne znam, da napravim, tu malo iznad. Da, tu, kao da napravimo, mogla bi da kazamo tvom tati da stavi nam tu. Da, ajde ubaci ovdje gdje su igračke. Ovo je... Kao što mislim da niste znali, ovo mi je omiljena mačka. Kao što ste znali, kada vam je ono mama pokazala
onu haljinicu jednorog. Pa i ja sam tu haljinicu nosila za rođendan i imala sam ta krila. Da, ta krila idu uz haljinicu. Ok. Da. Jel voliš kad spremamo? Da. Stvarno? Da, sad volim kad spremamo. Da? Volim kad spremamo zajedno. Mama, možemo opet kao da snimamo, da opet video snimamo. A to ti je zabavno kad snimamo i spremamo? Može. A može opet u jednom udnjednoj sobi da to snimaš? Može. Hoćem, ali sad nismo još završile, daj i drugu kecelju. Može mu to danas da spremamo i dnevnu sobu. Pa sad je dnevna soba spremna. Kada budemo je malo rasturile, a to ne znači da treba sad da odeš da je rasturaš, onda ćemo da je spremna. Dakle, ovaj kanin. Ovo je za picu, stavljamo ovde ove namirnice. Gde ovo ide? Ovde nam je sve vezano za kuhinjicu, evo, može u sudoperu, evo. Ovo baci u kantu za smeće. A što si to spljusila, htela sam da nacrtam nešto. E pa dobro, od drugog ćeš nacrtati, ajde. Kao što vidite, mi smo stavili. Kako je zabavno ovo, Bože. Jedna mašina trebala prati ves. Ali ona se izdrndala cijela. Mašina nam je centrifugirala pa nam otišla kroz malo sa mesta. Evo presek stanja. Već se skakalo po krevetu. Ovde je ova njena tabla koju je dobila za prvi rođendan. To je interaktivna tabla, pravio je moj tata. Idu skoro su je zanimali još neki elementi, ali sada je već prerasla. Ima 5 godina, 5 i po će uskoro. I onda... Nekako je više ne zanima, stavila sam je tu iza da vidim šta ću sa njom. Ovo je, znači, isto jedna od, po mom mišljenju, nepotrebnih stvari više, ali ona je vezana za njega. Ovde je taj tabure u kome su plišane igračke. Ovde su joj gumice, šnalice, rajfovi, pojasevi i tako te stvarčice. Ovde su neke stvari za ulepšavanje, kao taj stočić, četke njene, ovo što vam je pokazala. Dečji lakovi za nokte, ovi lili na vodenoj bazi i tako nešto, ispod je jedna lopta. Ovde je ovaj mini Vileda set za čišćenje, to je još davno bilo u Lidlu da se uzme. Inače su i kuhinjica i stočić iz Lidla, ovde je kuhinjica i sve što je vezano za kuhinjicu. Šoljice, ova kao pizza što isto nije loša, za decu mi se igramo kao kuhinjica. Poručimo picu, pa ne znam, ja hoću sa jednim, ona hoće s drugim, onda ona tako pravi za nas. To je isto, ne, to je iz Ikea, izvinite. Ovo je kao neki mikserčić, falimo posudu, ne znam tačno gde je. Pored je mašina za suđe, ovde je klavir. I ovo iznad klavira je kasa, koja je sada je dobila od Zeke. Interesantno je, imate i ove kao računa, sad ću da vam pokažem, opa. Kao račune. Onda, gde je ono za kasu što pišti? Ovo što očitava artikle. Kako pišti ovo? Aha, evo ga. I to je onda njoj zanimljivo. Super stvar. I to bi bilo to što se tiče ovog dela. Eto. Ovde u sredini ima prostora da se zaigra dovoljno. Kad je krevet skupljen, inače ovaj krevet može i da se rastvori na dupli. U isto ravni budu, znači nije fioka na razlačenje, nego baš bude kao brašni krevet. Tako da čak i kad se razvuče ima dovoljno prostora. Ona voli da spava često na većem krevetu nego na skupljenom, zato što se udara, jako nemirno spava i udara se u ogradu. Ali dobro, u svakom slučaju ima dovoljno prostora tu. S ove strane je orman i to vam nisam pokazala, mislim, a možda i jesam. Inače, tapete su fototapete BG na Instagramu, tako se potpisuju, čini mi se. Ovaj orman je pravio moj tata, on je identičan kao onaj prethodni koji je bio u prethodnom stanu, samo što je bele boje. Ovo je Angelina zalepila neke nalepnice. Ormanom ću, snimat ću vam neki drugi put što se tiče
ormana kako unutra raspoređen, ali isto kao prethodni. Ovdje su nam sve barbike i Ken i ostali, tako lice idu gde stignu. E sad ono što je ostalo, da, ovo smo malo presredile, to su joj torbice i rančići, a ostala je ova polica sa knjigama, znači ona ima brdo knjiga i mnogo voli, obavezno čitamo pred spavanje i uvek ovako dođe u nekom trenutku kad je ovakva polica, tako da sad ćemo to da sredimo. Evo ovdje su je sada ovako raspoređene knjižice. Neko je pitao na Instagramu zašto ne slažem tako da se naslov vidi. Zato što je njoj krevet ovdje i onda ona kada bira knjigu gleda s ove strane na ovu i njoj najpraktičnije da tako izabere knjižicu. Tako da dok ne nauči da čita, bit će ovako sigurno. Mogu da nasnimim video gdje prolazimo kroz sve knjižice. Jel bih htjela da pokažeš možda neku koja ti je omiljena? Da im kažemo koju knjižicu najviše voliš da čitaš. E, evo, da. Ova knjižica, Edward traži novi dom, radi se o ovom duhu i ono što je interesantno njoj kod ove knjižice je što se dobije lampa kojom vi uzmete i svetlite sad, na primjer, po ovom zamku i onda, hoćeš da pokažeš? I onda se pojavljuju sličice koje inače golim okom ne možete da vidite, to jest bez ove lampe ne možete da ih vidite. Ajde da probam. Evo, je li tu bilo nešto? Evo, ajde, ovdje, ovdje, sini, ovdje. Evo, veca veštica. I tako, ima svuda po knjizi i onda čitate priču i usput tražite te neke objekte. A ovo princeza u potrazi je, onako, tu je bila neka narukvica, je jedna... I pocijepala se, naravno. Malo se pocijepala. Tragalica, evo, na primjer, kaže, nađi 5 kolačića i sad na ovoj slici dete treba da pronađe 5 kolačića i tako različite neke predmete i stvari. Ali da su baš priče, imamo nekoliko koje ona baš voli. Jedna je ova, Clarissa Bean. I, na primjer, Matildu, gde nam je Matilda, evo. Matildin veštići ples i Matildin veštići napitak. Sve tri knjige su od izdavača Beli put. Oni imaju zaista prelepe knjige i ovo je jako lepo, lepo spava i mali medo. Kažem vam, ako vas interesuje, možemo da snimamo video. Mi se sviđa spava lepo malo. Jel da? Pa da, divna knjižica. Beli put ima stvarno super izdanje. Spava lepo. Evo ga mali medo, gde? Možemo da vam snimamo video gdje pokazujemo sve knjižice. Eto, pišite ispod ako vas to zanima. E, pored knjižica ima i ove kartice. Kako se ove zovu? Ima nekoliko vrsta. Ovo su kartice za devojčice, azbuka, brojevi i boje. I onda s jedne strane se nalazi slovo, a sa druge strane predmet violina. Moraš spojiti dvije stvari. E da, mi se inače igramo ovako. Uzmemo, svako izvuče dve kartice. Evo, na primjer, violina. Evo, izvući ću još jednu. Šargrepa. Baš nezgodno. I sad treba nekako da spojim violinu i šargrepu. U nekom kontekstu trebam zajedno da stavim. Violina i šargrepa su slične boje. Jel može to? Jel mi se priznaje? Da. Jeste. Ima nekad kad bude dosta logike između dva predmeta, između violine i šargarepe. Nema baš mnogo, ali tako se eto mi igramo s tim karticama. Šta si dobila? Cipela i? Nima možda neka devojčica kao da seta po travi i obuce neke cipe. Bravo, super si. E ako se pitate gdje se nalaze sitne igračke i tako ostalo sve i svašta, nalaze se po ovim kutijama, ovdje ispod police. To bi trebalo zaista revidirati, znači ova polica gore su knjige, a dole te kutije, pravljena je po uzoru na Ikeinu trofast, ali nije njihova jer njihova nema ovaj gornji deo za knjige. Meni se to baš dopalo, tako da je moj tata to napravio tako u kombinaciji. I ovdje staju sve te sitne igračke ili ono nešto s oblicima, neke drvene puzle i tako to. Eto, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se, dajte nam like, nadam se da ste uživali, da vam se svidjelo. Šta kažeš? Subscribe. Subscribeujte se na kanal ako niste do sada.
I ništa, vidimo se u nekom sljedećem videu, dajte nam predloge šta da snimamo. Ćao! Ćao!